one prave svoja pravila. Upoznajte nove heroine Beograda. E, polazi. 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 Vidite, Aleksandro, ovako, ja sam bio mnogo dobro dečko i eto, odlučio sam malo da dođem da se počastim. Ne znam šta bih izabrao, da li ženu ili auto. Mislim da sam se usrao, znaš. Prva epizoda krimi trilera. Rekao sam, kupi sebi nešto lepo. Koga ovaj doveo? Ubicu. Slušaj, bit će na vestima. Ubili su Radeta. Ovo nije za mene. Ti si car. Ti si budala. Šta da radim? Pet. Večeras. U 20.